Ajno, čuvam ja ko čokolada na torti šlag. Ti si mi tako sledan i mlad. Svima je jasno ko dva i dva, ali još našo Bravo! Ona će biti pevačica, majka nije. Majka šou. Idemo dalje. Oh! Jesmo već nikad do kraja? Desilo, Knez Mihajlov, ja sam naletao, ti držiš koncert, šta je ovo? Da, ja sam držala koncert u Knez Mihajlovoj, rešila sam da pomutim slavu u mnogim pevačicama, pošto nemaju talenta da naprave ozbiljno lovu u tom poslu. Ja imam sve kvalitete, ovo što malo još fali ćemo da doradimo, tako da u narednom periodu planiram... Eto se svidalo? Da, mnogo mi se svidalo, ja sam inače neko ko je nastao na ulici, mene je stvorio narod i zato sam toliko uspela u svom poslu, zato što mi nije gurao ni jedan ljubavnik, niti političar, niti mama, tata, jednostavno gurao me narod. Narod me izabrao i napravit ću sad svoj repertoar i s time ću da nastupam jednom nedeljno. Ali ćeš snimiti svoju pesmu? Neću svoju, ali ću snimiti pesmu s jednom velikom zvezdom sledeće godine. Jel da? Da, evo, ekskluzivno. Ne, ne, ne. Ali će da bude bukvalno pesma Kidalica. Će da bude jedna velika naša zvezda i spot će... Muško, žensko? Žena će biti. Žena će biti. A šta kažeš na ove zle jezike koji kažu vidi blamira se? Kako to? Dobro, to je sve normalno, to je sve normalno. Pa dobro, to mora i da postoje hejteri, oni mrze sebe do 12, a od 12 mrze ceo svet. Meni je to skroz okej. I oni su došli da me podrže. Ne, Daša bi djela kao idio moga djela. Kad si tako smjela, što si pocrvenjena? Kad si tako smjela, što si pocrvenjena? Bravo, bravo! Ja sam sama tako lepa devojka. Za naših solom čeka te mesto. Ako hoćeš imaš ga. I šta moj deo? Moja je cura.
nisam nikom sve do danas rekla, ovo je sad ću na glas. Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da li sam mrtva ili živa, od kad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja, od kad nisam tvoja, ja. Od kad nisam tvoja, ja. Pjesma Galebova, moram preko mora, a bez tebe ja, ne mogu ni koraka. Bez tebe ja ne mogu ni koraka. Bravo, Joksi! Bravo, Veo! Ako ima neko vas neku pesmu, možemo da mu opet... Kotako! Ajde, laži me, laži mene! Nema vezi, ja ću sama, a kapela. Nešto probaj, prita. Čekajte, samo kako počinje, ostanimo. Prevari me samo jednom, pa će biti izlo. Vratit ću ti sve odjednom, aj produblo. Ma prevari me samo jednom, pa će biti izlo. Vratit ću ti sve odjednom, aj produblo. A laži me, laži, laži ako smiješ. Pa ću da ti pokažem ko ne ideš. Laži me, laži, laži ako smiješ, pa ću da ti pokažem kuda da ideš. I, hoćemo jednu breme za kraj.